Dobroveče, za nešto više od dve nedelje, tačnije 3. aprila, građani Srbije će na izbore parlamentarne i predsedničke, neki i na lokalne. Do sada je potvrđeno 18 izbornih listi stranaka i koalicija za republički parlament. Jedna od njih je, i to duša ona koja je prva predala kandidaturu, jeste i lista Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve. I moj večerašnji gost je kandidat baš te liste, diplomirani politikolog Sandra Božić. Sandra, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našli. Evo, danas ste bili u Prokuplju, tribina jedna je bila, Unija žena, Srpske napredne stranke, rodna ravnopravnost na dnevnom redu. Nekako čini se da jeste važno Srpskoj naprednoj stranci i rodna ravnopravnost i sve što je vezano za položaj žena, s obzirom na to da čini mi se da je jedna od stranaka koja ima najveći broj žena i u izvršnoj i u zakonodavnoj vlasti. Drago mi je što ste vi to kao dama pre svega primetili i što sam sigurna da sve odluke koje smo u prošlosti doneli, a vezuju se za rodnu ravnopravnost, važne su apsolutno za svaku ženu. Dakle, ne samo za političarke, mi smo tu da budemo prosto u prvom redu, kao žene koje su na jedan način osnažene da se upravo ovom temom bave, kako bi i sve druge žene u svim sferama i javnog i života, ali i naravno žene koje nisu u javnom životu i koje su nama suštinski najveći fokus, da prosto ostvare svoja prava, a da mi budemo samo tamo da prosto budemo negde, opet kažem, prve u tim redovima da se i za tu ravnopravnost izborimo. U pravu ste, u Prokuplju jeste održana tribina Srpske napredne stranke, upravo sa temom rodne ravnopravnosti i položajem žena u Srbiji, u našem društvu. I moram reći zaista da je bilo zadovoljstvo biti danas deo jedne takve energije i jedne takve teme gde sam imala priliku zajedno sa svojim koleginicima, profesorkom doktorkom Darijom Kisić, Biljanom Pantić-Pilja, Jelenom Obradović, našom potpredsednicom glavnog odbora Nevenom Đurić, da prosto budem deo te atmosfere, dakle u sali prepunog Doma kulture. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa ženama iz Topličkog okruga i razgovarati sa ženama iz Prokuplja, gde smo imali priliku da im predstavimo naše rezultate po pitanju položaja žena u Srbiji u prethodnom periodu, rezultate koje nam je dao Zakon o rodnoj ravnopravnosti i da ujedno vidimo da li su ti svi zakoni koje smo mi, koje smo tu u većini bile iz izvršne vlasti kao narodne poslanice i naravno iz zakonodavne vlasti, izvinite, i naravno izvršna vlast, a to je ministarka čije je donedavno to bila i tema u okviru ministarstva, pa je sada izmešteno i nalazi se u okviru ministarstva za dijalog koji vodi gospođa Čomić, da vidimo na koji način smo zapravo mi bile na usluzi našim dragim damama, da li smo mi, imajući u vidu zaista da dođemo do nekih ozbiljnih rezultata, uspeli da to kroz zakonodavnu izvršnu vlast spustimo do onog, da kažem, najvažnijeg faktora, a to je obična žena, to je žena na selu, to je žena koja pripada nacionalnoj manjini, to su sve one žene koje su višestruko diskriminisane na različite načine, a ipak diskriminacija, koliko god se mi trudili da naše društvo bude demokratsko, da uvažimo svakog pojedinca, ipak na nekom nivou postoji i apsolutno je nulta tolerancija za bilo koju vrstu diskriminacije danas u Srbiji. Dakle, rezimirali smo ono što smo radili u prethodnom periodu kada govorimo o političkom osnaživanju i ekonomskom osnaživanju žena. Što se političkog osnaživanja tiče, mislim da smo napravile ozbiljne rezultate i to je ono što nam je zapravo, koliko god to možda zvučalo ljudima čudno, ipak najvažnije, jer morate imati žene na polugama odlučivanja, na mestima na kojima se odlučuje, jer upravo na tim mestima one mogu najbolje možda da budu, da menjaju stvari, da budu donosioci promjena i u ovom segmentu. Mi smo zaista imali jednu ogromnu sreću da smo imali i ipak i jednog muškarca koji je prepoznao značaj položaja žena u Srbiji i značaj unapređenja položaja žena. To je predsednik Aleksandar Vučić koji je zaista, i to već ne pričam samo ja, to su mogli verovatno i gledaoci do sada da zaključe, zaista kada donosi neke velike odluke i kada govori o tome šta je budućnost naše zemlje, zaista se uvek postavi negde ispred sebe poziciju svoje majke, svoje ćerke i tako dalje i iz te pozicije pokušava da negde
donese odluku koja će se zaista ticati i žene kao nekoga koji je ipak oslonac svake porodice, porodica kao takva osnovna ćelija društva. I to je ono što ja jako poštujem kod Aleksandra Vučića i što mi daje, a naravno imali smo u praksi i primer da je njegov oslonac i podrška nešto što je itekako realno i nije samo deklarativno i na papiru. Kada smo imali priliku da donosimo odluke u parlamentu koje su se ticale povećanog broja žena upravo u ovim institucijama, zaista njegova negde, pa da kažem, težnja bila da tih 40% žena koje su zakonom bile predložene u izmeni i dopuni zakona o narodnim poslanicima, a koje je opozicija upravo predložila, da to prihvatimo. Naravno da smo mi to imali u potpunosti, ne samo mi žene, nego i naše muške kolege, narodni poslanici, potpuno razumevanje i potpunu podršku za takvu odluku koja se ispostavila kao jedna od značajnih. A u tom smislu smo imali i negde prosto u tom trenutku mandataru vlade, gospođi Ani Brnabić, isto jednu molbu upućenu od strane predsednika Aleksandra Vučića da prosto uzme u razmatranje da među, jel tako, pripadnicima vlade, među ministrima, 50% bude žena. I to jesmo dobili, i više od 50% žena i u vladi, u parlamentu, premijerku na čelu države, a sad ću vam reći zašto je to važno. Imala sam priliku godinu i po dana koliko je trajao ovaj saziv da vodim žensku parlamentarnu mrežu. To je neformalna organizacija koja se sastoji iz svih poslaničkih grupa u parlamentu i deluje upravo na nekim osnovama, osnovnim principima rodne ravnopravnosti i unapređenju položaja žena. Svaka agenda, bilo koja je međunarodne delegacije koja je dolazila u posetu predsedniku parlamenta ili nekom od odbora, zapravo je na svojoj agendi imala žensku parlamentarnu mrežu. I svima njima je zaista impozantno zvučali su impozantno svi podaci koje smo imali da ponudimo kao država i da se negde u tom svetskom rangu kotiramo izuzetno visoko kada govorimo o rodnoj ravnopravnosti. I meni je bilo zadovoljstvo zaista svakome od njih da negde predočim rezultate koje u ovoj oblasti Srbija ostvarila. Ono što je sad, recimo, svaka žena koja gleda ovu emisiju, reći će možda odlično, osnažile smo se politički, ima nas, sad smo zaista vidljive u politici, ali šta to meni donosi? Na koji način ću ja zaista svoj život promeniti i kako ću ja živeti bolje? Tako što, evo, prosto smo na taj način uredili državu da pre svega preduslov svih uslova bavljenja bilo čim i u politici i napretka društva jeste da obezbedimo stabilne finansije. Srpska napredna stranka politika Aleksandra Vučića je to zapravo zaista učinila i obezbedila i mi danas možemo da se pohvalim i ako smo bili i verovatno još uvek i nismo izašli u potpunosti iz korona krize, mi smo najbrže rastuća ekonomija već 2 godine za redom. Iskreno se nadam da ćemo to biti i u budućnosti bez obzira na ove izazove koji su ispred nas, a pričat ćemo kasnije, nadam se, i u njima. Tako da, svaka žena, merimo indeks rodne ravnopravnosti, to su pokazatelji svega onoga što zapravo jednu rodnu politiku brine. Dakle, da li žene i muškarci isto zarađuju, da li su isto plaćeni za isto obavljanje istih poslova. I mogu vam reći da se 3 godine taj indeks prati, jeste, meri. I da, mi danas možemo da kažemo da žene imaju podjednako plaćene poslove kao i muškarci. I to je, verujte mi, u mnogo razvijenijim zemljama gotovo nemoguća stavka za dostići. A mi smo negde sada već uspele u tome i možemo se nadati samo u budućnosti da ćemo, razvijajući našu ekonomiju, razvijajući naše finansije, mi zaista uspeti da dođemo ne samo zbog toga da bi se mi takmičili međusobno, nego prosto da imamo jedno društvo koje je odgovorno i daje jednake mogućnosti svima. Dakle, i muškarcima i ženama. A kažem, preduslov svih uslova jeste da naša ekonomija nastavi da beleži rezultate. To su bile teme ukratko naše tribine i naših interesovanja. I to je jedna od mnogo lepih tema kada imate ovako dobre rezultate koji su zaista impozantni, kažem i u svetu. Vrlo lepa tema da predstavite to svetu kogod da dođe i kogod da prosto se zainteresuje da Srbija kaže šta je to po ovom pitanju uradili. Mi smo ponosni na te rezultate i zahvalni smo, naravno, ja to ne smijem da zaboravim, pošto sad već počinjem da čujem naše drage kolege koji kažu e sad smo mi neravnopravni, pošto ste se toliko osnažile da sada nama potrebno da na neki način utvrdimo našu rodnu ravnopravnost. Ništa bi to ne bismo postigli da nismo imali podršku i naših kolega, da mi i u našoj kući nemamo podršku naših partnera i tako dalje. Poseban segment o kome treba govoriti što češće i što glasnije jeste prevencija nasilja prema ženama. I to je nešto što zaista u našem društvu jeste prisutno, ne samo u našem celokupnom svetu.
posebno posle korona krize, kada je to, čini mi se, još više izraženo s obzirom da ipak jeste ova situacija uticala i na ljudsku psihu i na zatvorenost i tako dalje. To je posebno osetljiva tema kojom se bavimo intenzivno i koju nećemo gurati po tepih kao da ne postoji i da to nije problem. Jeste, naravno da je problem, prepoznato je odavno i svi mehanizmi koji su potrebni za funkcionisanje prevencije su uključeni. Nadam se samo da ćemo nekom dobrom praksom u budućnosti uspeti da poboljšamo zaista, a trudili smo se u prethodnom periodu i kroz zakonske norme i kroz neke različite mehanizme u ranom prijavljivanju i prepoznavanju nasilnika, što je suštinski najvažnije. Trudili smo se da smanjimo taj broj nasilja u porodici. Te brojke, nažalost, nekako, zaista pogotovo kada to gledamo kroz neku crnu hroniku koja nam se svakodnevno, bez obzira da li je to samo ova tema u pitanju, ipak nameće kao prva tema svakoga dana. Nadam se da ćemo uspeti u narednom periodu upravo na ovaj način. Osvešćivaćemo i pokušavaćemo da utičemo na svaku ženu, da je ohrabrimo dovoljno da zna da ima podršku države. Pored onoga što smo doneli zakon da ćemo nasilnika svakog iseliti iz stana, sad se možda daje i veća mogućnost jedne samostalnosti. Pa imamo čak i ovu meru koja se odnosi na majke koje sada mogu da apliciraju. Tako je. To jeste namenjeno pronatalitetnoj politici, ali svakako može da bude ovde primenjeno prilikom osnaživanja žene da se odvoji od nasilnika, da samostalno krene negde u prosto i odgajanje dece i da pre svega, i to je naravno i osnov svega, ženu moramo osnažiti ekonomski, moramo je naravno, zahvaljujući politici koju vodi predsjednik Aleksandar Vučić, mi otvaramo fabrike gotovo svakodnevno. On je sam preko 240 fabrika otvorio, otvaramo novi broj radnih mesta, trudimo se zaista da maksimalno u svakoj sferi društva, pogotovo u ekonomiji, napravimo jednake uslove za žene u Srbiji i naravno da ćemo se truditi u budućnosti da u potpunosti eliminišemo nasilje, jer naravno da to ćete čuti uvek i svuda i svi se zaista zalažemo za nultu toleranciju u nasilju prema ženama. I ono što čini mi se meni bar važno, to je da se o tome ne priča samo Beograd, Niš, Novi Sad, nego eto i Prokuplje, Toplički okrug i svi okrug, sva ostala mala mesta. To je suština. To je suština. Doći do žene na selu, recimo, koja zaista, pored svih svojih osnovnih obaveza, ustajanje verovatno mnogo ranije nego ja u gradu. Doduše, današnji dan sam ne računa, pošto sam mnogo rano ustala, ali suštinski kažem, to je negde i cilj. Znate, ja ne mogu dodatno osvestiti jednu ženu, možda kao što ste vi, koja je u potpunosti profesionalno ostvarena, koja možda može da čuje nešto novo, ali ću možda uspeti da dođem do neke žene koja negde možda ne zna koja su sva njena prava koja ima. Ženu koja možda, što se tiče ekonomije, osnivanja gazdinstva, preduzeća, nema dovoljno znanja. Zato je država tu da zaista svaku ženu podrži, posebno se podržavaju kroz različite programe žene preduzetnice i to su već poznati programi različitih ministarstava koje zaista vode računa o ženama. Tu su različiti međunarodni konkursi na koje, naravno, preko naše države vi možete da konkurišete i da dobijete određena sredstva kako biste pokrenuli. I uvek se za to negde vezuju te rukotvorine, stari zanati. To je sve nešto što je zapravo naša tradicija, što upravo dolazi sa sela, što upravo jeste možda negde zapostavljeno i zanemareno. I to je ono što pokušavamo da vratimo, da očuvamo i zaista mislim da imamo to ozbiljne rezultate i da smo uspeli da osnažimo i mnoga udruženja koja se ovom temom i preduzetništvom na ovaj način bavi. Ono što je bilo karakteristično za Srpsku naprednu stranku za prethodni period, to je da nije samo žene stavila u fokus, nego i mlade ljude. Jeste, to ste u potpunosti u pravu. Zaista, znate, uvek kada se govori o mladima, uvek je ta priča prisutna samo kroz određenu kampanju i sad mladima treba dati šansu. Pa su to parole, mladi su naša budućnost. A onda kad pogledate za te mlade šta je neko uradio do 2012. apsolutno niko ništa. I mislim da je zapravo i politika Srpske napredne stranke upravo stavila posebno, naglašavajući od 2020. osnivanja Akademije za mlade lidere u okviru Srpske napredne stranke, posebno stavljena akcenat na mlade,
I zaista nismo licemerni bili kada smo kreirali tu politiku. U našoj stranci danas su mnogi mladi dobili svoju šansu. Zaista su se mnogi pokazali i u parlamentu i van parlamenta, u izvršnoj vlasti i mogu reći da smo pružili priliku mnogim mladim ljudima da prosto i uđu u politiku i da kreiraju, znači, samostalno svoju budućnost. Pa oni zapravo najbolje znaju šta je za njihov... Kako mi žele da žive, tako je. Šta su njihovi prioriteti, šta su njihovi interesi i na kraju krajeva tim primerom smo u kreiranju onih politika koje smo imali za mlade uspeli da promovišemo tu politiku. I zahvaljujući, opet napominjem, i jako mi je to važno da uvek i na svakom mestu ističem sve rezultate do kojih je Srpska napredna stranka došla, odnosno koja je isporučila svojim građanima, da su delovi tih rezultata upravo vidljivi možda najbolji u povratku mladih u zemlju, što nam je zaista jedan od većih problema bez ikakvog licemerstva u tome. Zaista do 2012. godine je najveći deo mladog sveta otišao prekrajno. Ne samo mladog, svi su otišli trbuhom za kruhom koje kude po inostranstvu. Dakle, sada se primetno mlađi svet vraća. 92.000 mladih ljudi se samo prošle godine vratilo u svoju zemlju, jer su tu pronašli zaista sve uslove za svoj rast, za budući razvoj, za osnivanje porodice, životni standard koji je sada moguće dostići u Republici Srbiji kako biste pristojno osnovali porodicu i imali jedan. Ja imam jednu odličnu, recimo, priču iz Knića, to je kod Kragujevca, mesto u kom sam imala priliku ovako razgovarajući sa ljudima širom Srbije zaista da vidim možda najbolji primer mladog bračnog para koji se vraćaju iz inostranstva i odlučio upravo u Srbiji da zasnuje porodicu i odlučio ne samo da se dakle vrati u Srbiju, nego da se vrati na selo i da od tog sela privređuje. E, to je hrabrost danas, zaista. Međutim, vidite da je tu država i tekako mislila i na mlade i na poljoprivrednike i oni su dobili priliku da uz subvenciju države otvore farmu ovaca. I to je jedan toliko uspešan biznis kojim se bave, kojim ne samo da uspevaju da prehrane svoju porodicu, već da ostvare zaista ozbiljne uspehe u regionu kada je u pitanju uzgoj stoke. Tako da, ja im zaista na tome čestitam. To je odličan primer. Takve primere po Srbiji ima zaista puno. Pitanje je samo da li želite da se iz Niša, iz Beograda, Novog Sada prošetate do svojih lokalnih samouprava i da vidite što rade obični ljudi i običan svet. A Srpska napredna stranka je upravo prepoznata po tome, zaista pre svega predsednik Aleksandar Vučić, koji ne postoji mesto zaseok za koji ne samo da ne zna ime, već je bio u njemu i rešavao direktno sve ono što jesu problemi građana i u tim mestima. Dakle, mi se zaista trudimo da čujemo svakog, trudimo se da dođemo do svakog našeg građanina i da vidimo sa čime se to oni suočavaju, kakvi su to problemi. I upravo kada gledate ove politike za koje smo mi zaduženi i koje razvijamo, vrlo je važno da čujete građane. Za njih stvarate tu politiku, za njihove potrebe i zapravo rezultati koje mi nižemo su naši zajednički rezultati koje smo ostvarili zapravo u partnerstvu sa građanima Republike Srbije. Pomenuli ste zdravstvenu krizu, korona krizu kroz koju je Srbija prošla i finansijski i zdravstveno, čini se nekako dobro, ali se onda nadovezala i ova ukrajinska kriza, pa energetska kriza, iz krize u krizu idemo, odgovor države na sve to, pritisci bili su prilični na Srbiju. I dalje traju. I dalje traju pritisci na Srbiju. I evo, baš se izborna trka, finiš izborne trke nekako pada u sve to vreme. Koliko će to problem napraviti? Koliko to problem stvara Srpskoj naprednoj stranci trenutno? Pa, znate kako, suštinski, što se same kampanje tiče, mi se trudimo da prosto sve naše rezultate koje smo ostvarili u prethodnom periodu predstavimo, a mislim, ukoliko ste iskreni i prema sebi i prema drugima, možete zaista samo pogledom kroz prozor, odlaskom do svog radnog mesta i jednom običnom šetnjom po bilo kom gradu u kojem živite da vidite rezultate koje je ostvarila Srpska napredna stranka. I to je zaista nešto što je činjenica i što ne može niko danas u Srbiji da prosto opovrgne. Situacija, naravno, ovo u kojoj se danas nalazimo je situacija zbog koje je zabrinut čitav svet, čitava zemaljska kugla. Svetski poredak koji poznajemo zapravo više očigledno
ne postoji od pre koliko već 20 dana, ako se ne varam. Tako je, 22 dana. 22 dana koliko traje rat na teritoriji Ukrajine. I to je nešto što je zapravo potreslo celokupnu zemaljsku kuglu i niko nije siguran na koji način će se završiti. Još manje smo sigurni u posljedice koje će ostaviti zapravo i na energetiku i na ekonomiju i na svaki segment života zaista u bilo kojoj državi na zemaljskoj kugli. Dakle, ono što jesmo učinili među prvima, jesmo doneli zapravo ono što jeste očekivano od nas, a to su svi mehanizmi koji će zaštititi interese građana Republike Srbije. Pre svega smo uradili ono što se zaista očekivalo u tom nekom smislu da ispoštujemo međunarodno javno pravo, jer to međunarodno javno pravo nas štiti u budućnosti kada govorimo o teritorijalnom integritetu naše južne pokrajine, pogotovo to što pominjem danas obzirom na datum 17. mart kada obeležavamo i pogrom našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Međunarodnim pravom, kao što rekoh, štitimo naše interese. S druge strane, mi smo osudili agresiju imajući sopstvenu, nažalost, istoriju bombardovanja 1999. godine, a nismo hteli da uvedemo sankcije Rusiji zato što prosto smatramo da su ipak interesi naših građana, interesi kojima se mi vodimo, koje ćemo pokušati na bilo koji način da sačuvamo i da ne ugrozimo. I to smo, čini mi se, vrlo stabilno i sigurno učinili u ovom periodu koji je iza nas. Vidite da na teritoriji celokupne zemaljske kugle zaista vlada jedan potpuni haos. 500% je poskupela struja u Grčkoj samo, negde račun za mesečni iznos i do 1000 evra. Vidite da je naše gorivo, bez obzira što smo imali određene izuzetno male turbulencije na polju energetskog tržišta, da smo to u potpunosti stabilizovali i da su naftni derivati u maloprodajnim objektima, dakle na pumpama danas u Srbiji, najniža cena jeste ne samo u regionu, nego i u svetu. Svet, zapad, celokupna zemaljska kugla se negde, pogotovo Evropa, suočava sa praznim rafovima, sa nestašicom hrane. Mi smo videli našeg predsednika koji je vrlo odgovorno i skrivajući apsolutno, znači, nikoliko je problem ozbiljan. Videli ste i zabrinutost, tako je. Tako je. Dakle, i zabrinutost koja je vrlo, po meni, poštena i ljudska i mora biti pokazana građanima Republike Srbije. Ne treba od njih kriti ništa. Iako opozicija misli da to ništa nije trebalo reći, oni su prvobitno govorili da nema potrebe uzbuđivati se oko takvog problema. Dakle, to su prosto neodgovorni ljudi koji sa pozicije apsolutne neodgovornosti prema bilo čemu mogu da donose takve zaključe, pa čak ni tada, ali neka to govori o njima. Svega imamo dovoljno, hrane, pšenice, videli ste da su se smejali grašku, izveštaju o tome koliko graška imamo, iako ne znaju da je to i te kako važno, kao što je važno da imamo i mleko u prahu, kao što je važno da imamo naftu, kao što je važno da imamo gas. Mi ćemo svega imati, imamo i garancije upravo vezane za gas. Kada pričamo o snabdevanju, nakon isteka negde čini mi se da je to, mislim da je kraj maja, početak juna. Uglavnom je to negde, ta je negde malo pomerena granica grejne sezone koja se završava krajem marta, početkom aprila. Dakle, da imamo negde obećanje i čvrsto uverenje da ćemo imati cenu energenta koja je zapravo dosta drugačija od celokupne Evrope. Dakle, niže. Idemo kratko na reklame pa ćemo da nastavimo razgovor. Pre neki dan je bilo tačno dve godine kako smo u koroni. Nekako nas je korona zatekla. Čitav svet je zapravo imao problem i sa nedostatkom bolnica, bolničkih kapaciteta i sa nedostatkom lekova, pa onda i nedostatkom vakcina. Čini se da smo se tu snašli bolje od njih. Pa, snašli smo se i više nego odlično, mogu vam reći, s obzirom da je to nešto što niko na svetu nije mogao da predvidi, pa ni mi. Našli smo se u istoj situaciji zaista kao celokupan svet, ali smo uspeli da se snađamo itekako dobro od samog početka kada smo uspeli da organizujemo i izgradimo za rekordan rok vatreno oko zarad povećanog broja testiranja koje je u tom trenutku zaista najneophodnije, čak i sada, da se snađemo i da u tom trenutku obezbedimo, kao što sada obezbeđujemo, zaista
zaista nesmetan protok i hrane i svega onoga što je neophodno za svakodnevni život. Uspeli smo da se na toj jagmi na svetskom tržištu, pre svega, ja to moram reći i reći ću tako kako jeste, zato što se to najviše spočitava predsedniku Aleksandru Vučiću, ali istina da je upravo on, zahvaljujući svom međunarodnom ugovoru, međunarodnom, izvinite, ugledu, uspeo da obezbedi respiratora dovoljno za svakog pacijenta kome su bila potrebna veštačka pluća u datom momentu. A podsjetit ću vas, građani to sigurno nisu zaboravili, u onom prvom trenutku zaista jednocifren broj respiratora je bio u privatnom sektoru, a jako mali broj u javnom sektoru, u državnom zdravstvu. I uspeli smo, i pored toga što smo opet i bolnice izgradili, rekla sam, dakle, tri bolnice za 4 meseca, što je nekada bilo pojmljivo samo za i tekako razvijene zemlje kao što je Kina, mi smo to uspeli da učinimo. Vakcine koje god su se pojavile u proizvodnji u svetu, mi smo ponudili našim građanima. Zaista imali smo čak i taj trenutak vakcinalnog turizma. Iza komšije, tako je? Tako je. Mi smo, i to je ono što opet ću se vratiti, što Aleksandra Vučića odvaja od drugih ljudi, što on nije samo predsednik, on je jedan ozbiljan državnik, kako Srbija u prethodnih 100 godina sigurno nije imala pitanje kada će imati i posle njega u nekom narednom periodu. Dakle, on je brinuo o tome, kao što brine i danas, da i hrane i lekova bude za sve. I za komšiluk je bilo vakcina za čitav region. Setite se, apsolutno, on je bio pokretač i Otvorenog Balkana, saradnje između država regiona, zahvaljujući dobrim politikama i ekonomiji. Zaista, ako bude dobro, može da nam bude dobro samo ako je dobro, naravno, i komšijama. I danas, kada govorimo, nažalost, o krizi iz koje smo iz jedne ušli u drugu ili već paralelno sada obitavamo i u jednoj i u drugoj, on je rekao da na poziv da se obezbedi i pšenica i brašno i sve što je neophodno za normalno funkcionisanje i Crnoj Gori i Makedoniji, da bez obzira ih zemljama u regionu koje baš nisu najbolje govorile u prethodnom periodu i tradicionalno već o Srbiji, on je rekao da nikoga nećemo ucenjivati hranom i lekovima. I to je odlika pre svega jednog ozbiljnog, odgovornog čoveka, to je odlika ljudskosti i to je odlika velikog državnika. Jer sam sigurna da možda pojedine komšije nas ne bi dočekali recipročnom politikom. Ali, kažem, to je opet nešto što njega zaista čini Aleksandrom Velikim. I to mogu slobodno tako da kažem, a da uopšte ne zvuči pretenciozno. Ono što je bitno, zaista da smo mi uspeli da odvojimo iz našeg budžeta, iz budžeta koji je zaista non-stop u razvoju, koji od Međunarodnog monetarnog fonda, od različitih međunarodnih organizacija koje su važne za naše funkcionisanje, zaista govore u prilog tome da smo mi, pored toga što smo najbrže rastuća ekonomija, da smo dobili kreditni rejting koji je na korak do investicionog, što je takođe za Srbiju izuzetno važna stavka za budućnost naših investicija, za sigurnost investicija u našoj zemlji. Mi smo uspeli da odvojimo preko 1 milijardu evra za zdravstvo. Dakle, to je zaista nepojmljiva cifra i vi danas nemate ni u Nišu, ni u Prokuplju, ni u mom Pančevu, bukvalno ni jednu ambulantu u koju se nije uložio novac, nemate ni jednu bolnicu koja nije rekonstruisana ili se počelo sa njenom izgradnjom. Dakle, sve što je učinjeno u prethodnom periodu zaista učinjeno kako bi se u toj krizi, ali ne samo u njoj, obnova bolnica, rekonstrukcija zaista je počela sukcesivno u mnogo opština i gradova gde god je to imalo prilike da se desi. Kažem, opet ne postoji. Ja sad čak, recimo, primala sam priliku da odem do Smederevske Palanke, do mesta koje se zove Glibovac, koje, verujte mi, da je možda najveći pokazatelj svega onoga što je Demokratska stranka u prošlosti uspela da uništi i da uradi. E pa u tom Glibovcu je posle 40 godina stigla ambulanta. I Glibovac nije jedini primer, već takvih primera po Srbiji zaista ima mnogo. Od toga da ne samo zdravstvo, da smo uložili u kulturu, što je osnovni pokazatelj razvoja jedne države, da više ne postoji dom kulture u naseljenom mestu ili selu, kako god želite nazovite, u kojem ne postoje uslovi da vi danas zaista negde imate opet, kao što smo imali nekad, centar dešavanja jednog društvenog života male zajednice. I to je, naravno, izuzetno važno. U korona krizi smo se, kažem, snašli i više nego dobro i odlično i napomenuli ste i spomenuli još nekoliko izazova u kojima se Srbija našla. Ja ću samo, eto, pokušati da skrenem pažnju na to da
Od kako smo preuzeli odgovornost za vršenje vlasti u 2012. godini, čini mi se i u mandatu premijera i predsednika Aleksandra Vučića, da je bilo tih izazova nekoliko. Od fiskalne konsolidacije, kada smo zatekli praznu kasu u državi, do obezbeđenja ovakvih rezultata koji nisu mogli da dođu iz prazne kase, povećanja plata, povećanja penzija, brze pruge, otvaranja novih radnih mesta, novih fabrika, preduzeća, pogona. Dakle, do 2014. kada smo se suočili sa katastrofalnim poplavama u našoj zemlji, pa korone krize, pa sad praktično krize od izbijanja i nečega što možemo slobodno da nazovemo i trećeg svetskog rata, jer on sasvim sigurno jeste međunarodni sukob. I mislim da se Aleksandar Vučić i tekako snašao u svemu do sada i da je vrlo mudrom i spoljnom i unutrašnjom politikom obezbedio mir i stabilnost našim građanima u svakom smislu. Mir kada govorimo o ovoj poslednjoj situaciji koja je i dalje traje među nama, sigurnost kada govorimo o zdravstvenoj sigurnosti, sigurnost kada govorimo o poplavama, kada govorimo o rekonstrukciji, setite se svega što je svih bedema u koje godinama nije ulagano kao delove infrastrukture za koje smo morali da imamo garanciju prosto da će funkcionisati i u vanrednim uslovima. Dakle, to je čovek koji prosto ima i odgovornost prema onome što radi, ali ima i sposobnost da se zaista u svakom trenutku izbori sa svakom nedaćom koja može da zadesi građane Republike Srbije. Zato ja imam ogromno poverenje, verujem i građani Republike Srbije, upravo u njega, u njegove sposobnosti, da upravo iz ove krize u kojoj se trenutno nalazimo, zaista nekako pokušamo da iznađemo najbolje uslove da nesmetano nastavimo da se razvijamo, da ne postoji ni jedan poremećaj kada govorimo o našem ekonomskom sistemu. Dakle, i garancija postoji zaista da će sve biti u najboljem redu i da će u najboljem redu funkcionisati, da ćemo primati plate, primati penzije, da to nesmetano ide, da ćemo imati dovoljno hrane, dovoljno energenata, a to ne možete da prosto obezbedite na reč, tek tako. Dakle, morali ste da imate jednu zdravu i odgovornu politiku mnogo godina unazad da biste došli do ove pozicije. A setite se u momentu kada sam ja zaista negde pomislila, kada je korona kriza u pitanju, kako ćemo mi ostvariti sve one rezultate koje smo zacrtali. Ali nekako, upravo ovom istrajnošću i mudrom politikom, mudrim odlukama, bukvalno smo iz čeljusti korone izvukli rezultate. I uspeli da se ekonomski tu nadovežemo na uspešne godine koje su bile i pre korone. Možemo samo da zamišljamo gde bismo mi danas bili da se zaista to nije desilo. Da nije korone. Tako je. A što se tiče investicija, kažem, nastavit ćemo dalje da razvijemo infrastrukturu koja se tiče puteva. Vrlo je važno da ćemo uskoro dobiti i u ovom delu još jedan autoput. U ovom trenutku se gradi 10 autoputeva, 10 brzih saobraćajnica. Spomenula sam vozove, 19. upravo sada u subotu će biti izvanično otvorena pruga, brza pruga Beograd-Novi Sad do Petrovaradina za 35 minuta. To je nešto što je zaista i meni zvučalo u nekom periodu prosto neverovatno, ali da, mi imamo brze vozove koji idu preko 200 na sat na našim prugama, u koje ulažemo i u koje ćemo uskoro, znači sasvim sigurno iz Beograda do Niša moći da dođemo brzom prugom, do Subotice. I ono što jeste odlika upravo ove naše politike jeste da se ravnomjerno razvijaju i sever, ali i jug, da se ravnomjerno razvija i Beograd i Niš. I to je ono što je politika od početka zaista i početna tačka i polazište politike Srpske napredne stranke, da ćemo se zaista truditi i pokazati zaista da nam je svaki pojedinac važan, bez obzira gde on živeo, da li u centru grada ili nekom zaseoku. Podjednako sve mora da se razvija i podjednako moramo da gradimo i infrastrukturu. Ima jedan spot Srpske napredne stranke, ne znam da li su građani uspeli to da isprate, opet mi to više pratimo, gde čovek, mene to recimo najviše ganulo, pored toga što me ovaj spot sa frižiderom i predsednikom najviše nasmeo, najviše me ganulo spot u kojem se vidi čovek koji bukvalno svoju iskrenu emociju prenosi na ekran, gde plače jer je posle 40 godina dobio put do svoje kuće u nekom zaseoku. Posle toga, znači, isto tako sa puno emocija govore meštani o tome da su dobili vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Dakle, u 21. veku to je
nešto što treba da bude apsolutno dostupno i mora da bude dostupno. I videli ste da i prethodnim planom Srbije 2020-2025 je upravo to bio prioritet i to se zaista danas dešava u celokupnoj Srbiji. S druge strane, nastavkom tih planova do 2026. godine ćemo, nadam se, uspeti zaista sve ono što smo zacrtali, a to je da umrežimo u potpunosti i promrežimo kanalizacionu vodovodnu mrežu, da do svakoga dođe zdrava pijaća voda, da svako ima, svaka kuća kanalizaciju, priključak za plin. To su najosnovnije stvari, ali kada nešto nije urađeno na vreme i kada, znate, kad ljudi kažu vi ste 10 godina na vlasti, 10 godina u jednom državnom sistemu za određene promene, a pogotovo kada nađete ne praznu kasu, nego nađete jednu rupu bez dna od kredita i od nedostatka sredstava za bilo šta, a da ne kažem koliko smo dugova vratili, onda je 10 godine i malo, ali smo mi uspeli zaista za ipak takav kakav jeste period, da napravimo zaista ozbiljne rezultate, da Srbiju predstavimo drugačijom i da vi danas možete zaista, to sam malo čas rekla, da prosto izađete iz kuće i da vidite gde god da živite. Promenu o kojoj ja sada i u ovom trenutku govorim. Dakle, to je nešto što je prosto neizbrisivo, to je nešto što će obeležiti zaista period u kojem je Srpska napredna stranka bila odgovorna za vršenje vlasti. To će obeležiti naš odnos prema tome što se zove država, potrebe građana i poverenje koje smo u svim ovim kriznim situacijama koje sam spomenula ipak opravdali. Ono što me interesuje, gospođo Božić, vi ste bili narodni poslanik i u prethodnom sazivu parlamenta, član mnogih odbora i nekako, kad kažemo narodni poslanik, vezujemo ga za narode. Vi, pretpostavljam, vi, ali i svi imate kancelarije svoje poslaničke u svojim gradovima i koliko ste u kontaktu sa običnim čovekom i koliko može njegov problem da se iznese na taj državni nivo i da se na taj način rešavaju ti neki problemi malog čoveka danas u Srbiji. Tako je, obaveza svakog narodnog poslanika jeste da u svom gradu, dakle, dobiju podršku praktično za predstavljanje na listi i zastupanje interesa građana iz grada i okruga iz kojeg dolazi, obaveza da ima svoju kancelariju u kojoj će primati građane i svako od nas u svom gradu ili u okrugu ima tu vrstu kancelarije. I mi to, mogu slobodno reći, koristimo i te kako i organizujemo sastanke zaista sa građanima gotovo svakodnevno. Trudimo se da sa građanima budemo u razgovoru non stop. Ne možete kreirati državnu politiku, niti bilo šta raditi, a što ima domen javnog posla, bavljenja politikom, a da ne razgovarate sa građanima. Mi smo tu zbog njih, zato smo izabrani, nismo izabrani da se vozimo skupim automobilima i da imamo po 6 sekretarica, niko od nas to nema. I mogu vam reći, percepcija o narodnom poslaniku je prilično iskrivljena zahvaljujući opoziciji. I meni je mnogo krivo što je to tako, jer ljudi nas, ja mislim, u potpunosti pogrešno vide. Mi smo sasvim obični ljudi, sa sasvim običnim primanjima, sa najnižim primanjima u Evropi, ako ne i šire. Nije da kukamo, to je svakako nešto što je iznad proseka. Ne možemo biti nepošteni pa razgovarati na bilo koji drugačiji način, ali mi jesmo u svakodnevnoj komunikaciji sa našim građanima. I ne samo zato što to traži od nas institucija poslanika, kancelarije poslanika, nego zato što to od nas traži primer predsednika Aleksandra Vučića koji mi sledimo. Kada vi ispred sebe imate čoveka koji vodi na taj način stranku i državu i kada njemu nije teško da se zaputi u bilo koji deo Srbije, gotovo svakodnevno, da ode u mesnu zajednicu i da tamo razgovara sa ljudima kao što je to učinio i u Gornjim Nedeljicama i kao što je to učinio u Novom Pazaru i Tutinu. Dakle, kad imate čoveka koji je zaista spreman gotovo na vrata da ode da pita šta je problem i da taj problem reši, ko ste vi da kažete da ne možete drugačije? Ko ste vi da kažete da ne možete zaista da, ono što je vaš osnovni posao, da slušate ljude, da slušate građane, da slušate njihove probleme, da tražite rešenja, da se zalažete za njihove interese, da kreirate politiku, da kreirate zakone u interesu građana. Da li se dešavalo da mi u donošenju zakona pogrešimo? Jeste. Uopšte od te činjenice ne bežimo. Da li se dešavalo da tu grešku ispravljamo? Da, naravno. Kada smo videli da zakon ne može da se upotpuni jedan, ispoštuje jedan normalan, praktičan život, kada on uđe u neke normalne i svakodnevne tokove, naravno da smo spremni na zahtev građana da menjamo sve što nije u redu i sve što ne valja i sve što možemo da unapredimo,
mi smo tu da to i učinimo. Dakle, vrlo je kompleksan posao narodnog poslanika, vrlo je odgovoran, on se ne zastoji samo u gostovanju u emisijama i nekim govorima za skupštinskom govornicom. Veliki deo našeg posla se dešava u odborima Narodne skupštine. Ja sam bila u prošlom sazivu na čelu Odbora za kulturu i informisanje, koji je zaista bio pod, da kažem, velikim pritiscima i tenzijom koji se tiču upravo međustranačkog dijaloga, koji je završen, svih promjena koje su prethodile ovim izbornim uslovima u kojima danas imamo izbornu utakmicu. I mi smo se trudili zaista da ispoštujemo svaki deo, svakodnevno smo radili, doneli smo preko 800 i nešto zakona i drugih pravnih akata i zaista, na kraju krajeva, uspeli smo da uspešno donesemo izmene i promene koje se tiču Ustava i pravosudnog sistema, a setite se koliko smo bili napadani zbog toga i koliko se laži samo izreklo, a vezano upravo za tu temu, da pričamo o promeni preambule koja govori o Kosovu i Metohiji i tako dalje. Znači, to ništa apsolutno nije istina. I opozicija se samo, verovatno u nedostatku, nevjerovatno sigurno u nedostatku i programa i bilo kakve ideje na koji način bi vodili državu i na koji način bi upravo na ovaj običan način građaninu pomogli, kako god su u stanju, dakle, od svojih tajkunskih namjera, novca, medija, ne mogu da stignu oni do normalnog građanina i da razmišljaju uopšte da li neko danas ima problem sa ovim ili sa onim, jer oni te probleme ne dele sa građanima, oni ne dele istu sudbinu sa građanima. Dakle, suština jeste da se bavite ljudima, da se bavite problemima, da se trudite, i to je Aleksandar Vučić zaista jako lepo rekao, da imate neku ideju o tome na koji način želite da se država Srbija razvija i da na kraju krajeva svako od nas želi svoju, trebalo bi, da želi svojoj državi najbolje i da budemo samo dovoljno hrabri da delimo tu neku ideju i naše snove koji će nas zaista odvesti tamo gde su građani Srbije odavno zaslužili da budu. I evo, bi to za kraj bila neka poruka građanima Srbije koji će 3. aprila na izbore? Pa gledajte, dakle, ja zaista mislim da mi, kada govorimo o tome izbornom danu i o poruci koja treba biti poslata građanima, smatram da su građani Srbije itekako politički inteligentni i uvek izbegavam da ja bilo kome sugerišem za koga treba da glasa, s obzirom da mislim da ipak uz onu prvu jutarnju kafu, ljutu rakiju, građani itekako dobro znaju da probistre sve političke teme. Dovoljno je samo, kao što sam i rekla maločas, budite pošteni prema sebi, prema drugima, prema svojoj porodici, prema svojoj budućnosti. Pogledajte šta su to rezultati koje Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić doneli građanima Republike Srbije, koje smo to rezultate delili zajedničkim snagama. Ono što je u budućnosti sada jako važno jeste da održimo mir i stabilnost. Pouzdano tvrdim da jedini koji zaista najozbiljnije može da nam obezbedi sve ono što je neophodno kako bismo mi održali naše finansijske i ekonomske rezultate, pre svega zadržali mir i stabilnost, jeste predsednik Aleksandar Vučić. Tog 3. aprila molim vas da prosto izađete svi na birališta, da iskoristite svoje izborno pravo i da glasate po svojoj savesti. Sigurna sam da niste i da nećete ostati nemi na rezultate koje je Srpska napredna stranka ostvarila u prošlom periodu i za sve ono što je obećala da će ostvariti u budućem periodu, a mi smo ipak poznati po tome što naša obećanja ispunjava. Mnogo vam hvala što ste večeras bili naš gost. Hvala i vama što ste nas pratili. Ostanite u Televiziji Zona Plus. Prijatno.